vratima nazad. Nakon emisije Pitanje gledalaca, Dragana Mitar pozvala je Marka Đedovića kako bi popričala sa njim u odnosu sa Vladimirom Tomovićem. Naime, zadrugarka je nakon dugog razmišljanja, maženja i potpunog užitka koje je Tomović priređivao prethodnih dana odlučila da stavi tačku na odnos sa njim. Večera završavam sa Tomovićem, igrala sam, preterala sam. Ne osjećam ništa, ti znaš da je on čovjek sa kojim ja ne bih mogla da budem napolju. I večeras neke komentari njegovi, tako je najbolje, posle večerašnjih komentara uopšte mi se ne dopada, moram da se vratim u realnost. Ja sam njemu rekla da se pripremi za klipove sutra, ali nije bilo odnosa. Grlili smo se, ljubili, nisam bila gola, malo smo se vaćarili. Mislim da treba da se prekine, moramo da završimo, nemamo šta da pričamo, tvrdila je Dragana. Ja sam tebi rekao da ti ne možeš da odlučuješ pa da se kolebaš. Što kaže Tomović da je Luna bila najgora prošle godine pa je pobedila. To si rekli prošli put, rekao je Đedović. U videu prilogu na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge možete pogledati kako je izgledala situacija.